Dobrodošli svi u moj novi video. Danas snimam kako vam pokažem figurice Stranger Things. Sad ću da gi uzmem i da vam pokažem. Ljudi, produžavamo sa video. Ja sam kupila sve igračke. 4 ću vam pokazati najteške. Mogu sad da vam pokažem. Sad ću da vam svi predstavljam. Ama ja ne znam kako se zovu. To je problem. Slušajte me. Idemo red. Evo ga toj. Idemo 4 puta duplikata. Prvim 4 duplikata su najgore. Oca to čo znaš? Ljubači mi. Ove 4. Znam da će neko šokirati, da će misliti da je fake. Ali nije fake, nije fake. Nije. Pišite u komentarima da li se vi nekada otvorili Stranger Things jaja. Sljedeći mi je ovaj bili. Pa ovaj su dva duplikata. Ne vidite baš dobro, ali što da radim? Pa ovo. Inače, pogledajte ovaj video. Evo taj. Evo ovaj sličan. Za ovaj dvoje smo se tradali. Kaza je ovaj kao... Ne. Dobro, ne znam se... Ovaj, ja sam ga dobila doko je i moj brat je tu da bio otvarao. Eto. To. Ovo je moja prva igračka. Ovo je naša prva igračka. Ovako. Ovo smo se traderi. Ovo je lepo. Baš fin. Ovo meni mi je najlepši. Crven. Fuck. Ja sam glup. Ovo me stvori. Ovo je moj. Jako fin. Kapica. I pretpostavljam ovaj. Jedno smo dali. Pišite u komentariju da li je ovo. I ovo ne znam da li sam pokazala. Posljedno isto. A na redu su ove vilove. Ne znam da li su vi ikada dobili 2 vila. 2 plavi vila. I 2 obični vila. Kako to može? Znači, ne znam kako se ne naći. Kad nije drugi luka? Ne znam. I vi mi pišite u komentarima da li se ikada otvarati jaja. I to je to od ovog videa. Ja sam nadam da ste uživali. I čao!